Sa car spletkari Maji iza leđa. Dalila priznala šta se dešava među njima, Marinkovićeva će izgoreti Dalila Dragojević, sedela je ispod trema sa Đoletom Kraljem i Markom Janjuševićem Janjušem, a onda im je otkrila da primećuje da je Filip car gleda, luda kuća, ko raščivija ove odnose ovde. Prolazi kroz sobu danas i ovakome, govorila je ona. Kad? Pitao je Janjuš. Malo pre, onako direktno sa nekom čežnjom. Ja ležim i razmišljam, ko je ovde lud? Ne kapiram, dodala je Dalila za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti zato nas zapratite.